Grafičar, slikar, umetnik, mladi buntovnik. Eto, nakon 3 godine amaterskog rada u ateljeu poželeo je više. Poželeo je Akademiju primenjenih umetnosti. Zove se Stefan Lukić iz Užice i dečko je lepo iskoristio Facebook kako bi platio svoju školarinu. Pošto sam završio grafički dizajn na Beogradskoj politehnici, krenuo sam da upišem master i krenuo sam malo da se vratim rukom, pošto sam previše radio na računaru i onda sam krenuo u atelje ovde u Užicu. Međutim, već posle prvih par dana ja sam video da je to zapravo moj životni poziv i odlučio sam da sve do sada napustim i da krenem vodama umetnosti, odnosno slikarstva. Dobro, Stefane, i gde je zapelo, ako tako mogu da kažem? Posle 2 godine ja sam konkurisao na Fakultetu primenjenih umetnosti i jedini cilj mi je bio budžet. Međutim, taj budžet je izostao pošto sam ja bio dosta loš u srednjoj školi, tako da sam ja imao 2 varijante, ili da probam da nađem nekako ta sredstva ili da jednostavno odustanem. I onda na scenu stupa Facebook, je li tako? Ja sam iskoristio svoj Facebook profil i te radove koje sam ja u pripremnom periodu napravio. Ja sam to objavio, najavio ljudima da ću napraviti aukcijsku prodajnu izložbu. Prilike nisam iskreno očekivao to što će se kasnije desiti. Ja sam očekivao, rekao, uzet će neko ko me poznaje, tako da će mi manje faliti. Međutim, za 2-3 dana bukvalno svi crteži, sve slike, sve je otišlo. Ljudi su mi slali novac bez radova. Mislim, sačekali su me zato što je bio jako kratak rok od 2-3 dana. Da bi ja skupio taj novac, ja sam onda na kraju okačio uplatnicu, poslao radove, pomogao njima čak i prilikom ramljenja, tako da su vuk sit i ovce na broj srećni, a ja sam uspio da skupim taj početni novac da upišem fakultet. Svaka čast, Stefane, stvarno sjajna ideja i to ideja koja se ostvarila, a svi vi koji želite da pomognete Stefanu, javite mu se na njegov profil Stefan Lukić.